No. Polak. Šta ti je, be? Šta vam je, stvarno? Šta, ne smije malo da se sprda čovjek, evo. Ma uplaši se, rekao si nestabilan. Dobar dan, ljudi, s vama je Mungela. Dakvi. Ilkica. U današnjem klipu došli smo na isto mjesto jer nam se pokazalo kao najbolje. Tu ćemo raditi od sada dok ga ne popeglamo. Beograd na vodi. Krećemo odmah. Prvi komad za danas. Ko će drugi nego Čikadak? Čikadak. Danas samo jako Hariš Darko. Još nije razmrsio ovo. Opasno je bio umršan. Dobijete dakvi, vrat. Šta imaš da kažeš po ovom toga? Čekaj da zabaci magnet. Treća sreća. Kolika udica, a? S. Reku, brate, dobru ribu. Imam ja nešto, taman. Dobro prvi. Si došao. Nije prvi, bilo je već tu neko, ali sitno, nećemo to sitno snimati, realno. Samo veći. Samo puni. Volan! Gle. Od šta li je ovo, vrati? Od neki jako star auto, vi? Da snim bolje, ko znam kako si uvijek. Imamo nešto malo manje. Ključ. I to nabijen u cevku radi poluge. Dobar mali. Nešto malo manje je ključ 42. Ima veći broj na ključ nego ja koliko imam kila, vrati. Šta si je rekao? Ajde 2 tone danas, brate. Ništa sad, brate. Torba. Sajda. Džedice. Čeče, naš kako smo našli naše alati koje čega. Brate, malo ali teško. Takvi se danas ne šali uopšte. Šta je to? Ovo je bomba. Šalim se, nemam pojma šta je, ali nije bomba. To i dalje ta sajma. Pogledajte vi ljudi, ovi govnjari što su bacali i najloni, pičke, materine. Evo ako sećate prošlog klipa, opet je Vidak izvadio rogovi. A ako niste pogledali prošlog klip, ne znam šta čekat. Danas samo sajle. Od ujutru su bajle.
će mi pomoć. Opacaju. Gledajte vi ljudi, nema kraja. Dobra, dobra. Znači ovdje ima tri sajle i pogledajte kako to izgleda. Možda upadila još nešto. Ja kažem onda vuci da dignem rukom da nabode. Aj. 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 Šta je ovo jebo? Ovo ti je najduži komad u životu. Ako samo ne ide. A samo... Evo ga mi jaki upec, si dobar. Dečko je izvadio tonu iz zabačaj. 200 kila iz jednog zavačaja, a hoće da se izvadi. Evo sad ima u čancu 200 kila. E, ima. 3,5 minuta je vadite. Vidite. To još ide! Pazi! Brati, još se koliko ovo teško. To je to blizu je kaj! Bravo, maturi! Gledaj, gledaj pokaz sad! Ajmo sad kamerica ovamo. Idi sad tamo malo. Ajmo. Ujedan ti umor mi sajla. Samo da nije sajla, a? Aha.
posao, brate, a ne Šabac, brate. Otišla Cajla sa nekim kršem, brate. Pa mora malo i manje da se vade, ne bi bilo fair. Čim ga izvadi, brate, ono pokaže, odmah može dalje, idemo. Evo, nešto malo veće ovaj put. Ajde, dođi, Gorane. Jeben, materijal. Puna. I to, boga mi, petica, a? Četvorka. 5 cm. Četvorka, trojka, sketch, dvojka, original. Ovaj komad ima sigurno 10-15 kg i više. A? Između 10-15. Vadiš 300 dinara iz vode. Bođak. Dimi. Znači malo sam promenio tehniku vađenja. Znači samo prava kičma i izvlačaj nogama. Ne vučem više leđima. Oho, ovaj je neki dobar, Gorane. Oh, ono naše omiljeno. Čete? Sad vadite i brod sa sajma. Šta si rekao? Rekao sad vade brod. Sa sajlom. Like. Jebem, a to mi prosto kuži. E, šta je rad nogama? Samo, e, opa. Koju tu vežbu radiš? Mrtvo. Mrtvo, na mrtvo. Ću da prihvatiš, Gorane, da mi se ne otkači. Motor neki, naš ruku tu baš veš. Procena. Težina. 10 kila minimum. Evo ga, lager. Kamiona. Od voza. Od voza, što bi baki rekao. Evo još jedna malotnica. Mama mungjela i dakle. Tek, brat. Za biđu, aj tric. Za biđu. Koliko ga ima? Pa ima, bato. 4 kile. Ma da, be to mnogo malo.
malo više treba vremena ovome trudom, ali čuvamo leđa. Treba malo više vremena da se napravi malo više semena. Odlično nam ide za sada. Au, fake, brate, molim te, nemoj to. Znaš koliko je ovo loše i što je nadam, brate. Nije nešto krupno, ali... Siće, ali se nakupilo. Evo sam, što samo fali mitraljez da izgleda. Evo ga, pauza, nakon nekih 35 minuta rada. Stali smo da odmorimo, popijemo vode, popušimo cigaru. Šta misliš koliko smo izvadili, ej? Bliže 400. I ja bih rekao 300 kila ima sigurno, pa može samo na gore da bude. Pola tone. Pola tone, a? Da. Pa znači do jaja. Samo nešto malo manje. Sajo. Johnny. Ali nije opet tako veliki, ne primenjujem onu metodu kičma. Neka cev i lanac. Samo profili. Za tebe, Jelkice? Ajmo, Jelkice, da vidimo šta ima kod tebe. Ništa, tebe. A? Ima nešto. Ima, bare. Dobro, dobro. Konkurencija ste. Bitno je da nismo prazni. Oho, nije loš. Pa zar sumljaš? Pa ponekad malo. Evo, ovo sam ovdje ja, a ovo su oni.
Misliš ja? Poranija. Napišite u komentarima da se mnogo kurčim, iskreno sad ovako. Kurčim se, brate. Šta je sporno šta sam ponovno? Ko visoko leti, nisko pada. Mnogo si zapeo jako. Ide popravnije ovdje. Da ga istočimo. Call me Duckby. Father. Role. Ovo su dobri, ovo nam je treći ovakav pomak za sad. Samo zgazi, samo povuci kanap sad na kratko tu, to je magnet. Kao tata ove igre. Kidanje. Bolje od ozgo. Da, bolje od ozgo. Stvari, ne, Gorane, bati ga ti, ja ću ga izrašiti. Turba. Troje ljudi, jedan konobac. Hoćemo kurat da izlačim. Drži samo ti, brate, ja izlačim. Bitna je volja. Nije duboko ovdje mnogo. A ne sila. Opala, viljuškar, viljuškilna. Šta je ovo? Ti še ispod čapsa. Sada se okrene malo. E, još malo pusti dole. Aj sad buci. Opala, ti še ispod čapsa. E, moramo. Ovo mašina neka. To je to. Koliko ima? Ima ovo 60 kila sigurno. Ovo je baš veliko. Provali ti šta si izvuk? Cirkular. Cirkular. Jeste. Jeste ona mašina za sečenje. Je, baš je živo. Ne, ovo su one makaze za lim. Makaze za lim. Srećno. Ćao. Neće Maša, a? Ljubomorna duša, sisaj ga majmune. Spadneš čovjek, javiš se na ljudi, odgledaju te. Samo da ga dižemo, a? Možete vas dvojiti. Čuj neka. Ima neka, jebem ti, ovo ima 60 kila. Evo sam se razmišljio za ovog čoveka. Penzija! Odličan komad, vidite. Što ga ne staviš ovdje da demonstriraš, brate, mašinu? Ne može to da... Ma ko da ga okreće, težak je, brate. A i zarđao je sad. Ne, to su makaze, nije to cikla. Pa da, ali zarđalo. Evo ljudi, industrijski brod. On nije strašan, ne pravi velike talase, tako da ne može da nas potopi. Yo, I don't know.
aj sad trčećim korakom tamo, da odgledaš magnet ili kici. On ne može čanca da ga odgleda. Vidiš da je za tebe mali magnet. Da, njemu daj mali magnet i to je to. S velikim ćeš da pecaš kad budeš mogao ga odlepiš bez. Bravo, mali. Boga mi, ovo je malo već! Čekaj. Treba pomoć. Treba. Stavi lepi kameru na čamac, samo ne idit ću tamo malo dalje. Znam da se ne otkači, brate, zato što je pravi otpor baš veliki. To je to kad neću da se sagnem da dovatim. Opa, dobar mali. Opa, opet roller. A, meni se jedan otkačio malo prije, jebem li mu. To. A, ubrale, pa to ima 20 kila. A ga surfam. Kako ti je to? Surfa. Lučevina, a? Opa, Johnny Šahta. Johnny, bravo. Johnny Cade, ne, zove. A? Evo ga i vam. Ilkica i ja zajedno na isti. Opa, ovdje komile, a? Stanje ovdje trenutno. Ma da, ma da, bre. Ha. Imamo jedan dobar komad i ja sam dobar dečko, za dobrog dečka dobar komad. Aj torba ne bude. Aj torba, aj torba. Nije torba. Ali pločkica. Pločkica sa ovim. Ova, kako se beše zove ova, kako zove beše ova granata ona? Kašikara. Kašikara. To je to. Ovo je vidak u posljednji video. Kaže, jebeš ti kravu koja da kantu mlijeka i onda šutne nogom i prospe, bet. Eto. Šta je, otpo komad, a? Jeste, ja ga otkačem ovo. Ljudi, da vam pokažem princip po koji ja vadim. Znači, pljunete. E, pa snimi onaj Pepsi, brate. Ovamo. Alo. Hoćemo to pred kretanje. Ujak nam se malo razboleo, nije mu dobro, ali bit će bolje kad budemo prodali ovo, a? Da, i kad razdelimo pare za ovo što nisam radio cijel dan. Ajde, dobro. Sljedeći je ko da se razboli je vidak. Ja sam bio juče. Juče, a? Juče. Iznenada opet, neplanirano, a? Jebi ga, ja niti sam planirao, ni ti što, pa se razbole. Razbole se lisica. Oh. Evo brata, gledaj što radi. Man se banci, man se banci.
bicikla, evo, stakle. Svaki put kad ja snijem, ti moraš da izvadiš neku ploču. Dosta ljudi mi piše u komentare, gledajte kako ujak kad odlepi komad odmah baci magnet u vodu, a ne da se mučite. Ja koristim metodu kanap, znači zalepim ga preko kanapa i njegova sila skidanja je vrlo lagana. Pogledajte, znači bukvalno sa dva prsta. A sad imamo šta kaže Sajla. Idi kod videa. Tkao. Tkao. Tata, ove igre, zaboravio si šta si rekao. Rešetka. Vrata. Da, rešetka. Šta je što je zvuk? Ovo se zove neradnička lopata, znači kad zahvatiš, pola ti iscuri dole, razumeš? I onda bude lagano kad lopataš. Boga mi kleca! Da li će izaći, vidjet ćemo. Ohoho. Ne, nije to problem, nego spada s magneta. Izgleda da je krenulo. Moram baš pažljivo da vučem, nikakvi nagli pokreti da se ne bi otkačio. Jer je na ivici. Ipak da dođeš. Dođem, pomogniš. Sajla. Vidi, do samog ruba je stigla. Negde u kačkoj mjesto, ajde. Dobro. Ah. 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 Ajde, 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 ajde. Svaka bi ga majka za zeta poželela. Uskoro mu stavljamo oglas na kupujem prodajem za ženitbu. Nije zbog ženitbu, nego zbog pozitivnu ocenu. Ljudi, Dakvi vadi sidro. Spremamo se za polazak u obalu i za istovar. Veoma lepu smo turu napravili. Ja cenim da ima između 1300, 400 i 1500 kila, sigurno. Sad ću da se popnem gore da možete lepo dobijete jedan pogled. Pogledajte ovu gomiletinu ovdje, ovdje malo manje jer u sredini niko nije bio i tamo isto jedna ogromna gomila. Ipak, nažalost, nećemo danas prodati, ispalio nas je ovaj čovjek za prevoz, ali od sutra, kaže, garantuju životom svaki dan kad god treba. Tako da smo primorani, sva sreća, čuli smo se s ovim čovjekom čiji ovaj splav u izgradnji, on je tu celu noć. Pitali smo ga, zamolili, ustupit će nam ovaj put mesto, to više nećemo raditi. On će biti tu za svaki slučaj ako neko bude teo nešto da dira iz čamca. Evo nas ljudi, popakovali smo se u našeg Pežojka. Pežojko. Sada idemo lagano kući pa ćemo, kao što sam rekao, sutra prodati ovo sve. Miloš, veliki ime. Evo, vonama treba snimiti. Veliki pozdrav ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj klip, pozdravlja vas Ilkica Dak i Mungjala, ćao!